Zelengora. O, Zelengoro, prelepa si. A na njoj Orlovačko jezero. Ispod ovih nisam još to nazive. Šta se tu vidi od tih vrhova, ali istražit ću svakako je najbitnije da sam tu, da sam ovo iskustvo napravio. A do Zelengore doći je prelepo. Makadamski put, uđem u šumu. Niko ništa ne sluša. Ja sam napravio usput. Ja imam. Šta je to, malo nije sapunjala nego... Ma jok ti kaži. Ti pusti ko... Sarajevo.